Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u polufinale 147. ciklusa TV Slagalice. Polufinalisti spremni, kao zapete puške na svojim mestima. Bogdan Cvetković na plavoj poziciji iz Kragujevca, Zemuna, kako više želite. Profesor engleskog, dobroveče. Osmih je tu. Čestitke. Videli smo se u kvalifikacijama. Evo, srećemo se sad u polufinalu. Zadovoljni, pretpostavljam. Da, zadovoljen i ono, vidjet ćemo sad, daću sve od sebe da uđem u finale. Kad ste se prijavljivali, ste li imali neki cilj ili ste samo hteli da probate da vidite kako se snalazite? Pa ne, ja sam bio ovde pre 13 godina i rekao sam već jednom, mislim, bio sam u četvrtfinalu pa sam želeo da uđem u polufinale. Sad, ako sam već tu, idemo sledeće, da, ako bude moglo, vidjet ćemo. Da li si đaci uz vas? Pa, verovatno ne. Verovatno ne, tek će biti. Mislim da nisu ni svesni ovoga, da. Dobro, nadam se da će biti ovacije kada dođete u školu. Želim vam mnogo sreće. Sad da popričam malo s vašim protivnikom. Na crvenoj poziciji Nenad Jovanović, elektrotehničar, je li tako, iz Nepričave? Da, da. Kako ste vi, dobroveče? Pa, nije loš. Korektno. Korektno. Da. Dobro, jeste se vi nadali polufinalu kad ste se prijavljivali? Pa, iskreno... Slobodno recite da. Pa potajno sam se, da. I finalu onda, pretpostavljam. Pa sad, da li ću moći do finala, što ne biste mogli. Kaže protivnik, to ne zavisi samo od mene. Dobro, uvek treba malo ono sreće. Naravno, sve je bitno. Ali kad ste već tu, što da ne i finale? Pa treba probati, pa ćemo vidjeti. Osmih je tu, to je važno. Pa sad... I želimo vam obojci to malo sreće, ali samo jedan može u finale. Krećemo mi odmah, prva igra Slagalica. Bogdan večeras prvi bira slova, izvolite. Hvala. Stop. Stop. A slova su? T, O, N. Stop. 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 O, B, A. Stop. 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 S, K, E. Stop. Stop. N, Č. I stop. S, vreme. Bogdane, koliko slova vaša reč ima? 12. Odlično. Vaša Nenad? Takođe. Lepo, da čujemo. Beskonačnost. Vaša? Isto reč. I naša reč, beskonačnost, ali 17 poena ide vama, Bogdane. Lepo smo počeli, obećava ovo polufinale. A Nenade, sada vi birate slova, izvadite. Stop. Stop. U drugom delu igre slova su. S-A-T. Stop. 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 I-T-O. Stop. Stop. CR. Stop. Stop. AP. Stop. Stop. RN. Vreme.
Nenade? 10. Dobro. Bogdane? 9. Da čujemo Nenade reč. Da probam patosirati. Nažalost, Nenade, nemamo dva i ponuđena. Bogdane, vaša je bila? Prostrana. 9 slova i 9 poena, a naša ima 12 trospratnica. Na redu igra s brojevima. Zadati broj, prvi bira Bogdan. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. On će biti. Stop. 498. Stop. Koristimo. Stop. Stop. 529. Stop. 9. 10. I stop. 50. Vreme. Pa, može. Možemo, ne. Eto, imali ste sreće. Izvolite. 50 puta 10, minus 2. To je to. Još 10 poena za vas. Kompjuter, naravno, kaže isto što i vi. Nenade, nećemo se demoralisati. Idemo u prvih 10 poena. Izvolite. Stop. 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 Obećava. 265 zadati broj. Koristimo. Stop. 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 4-3. Stop. 5-9. Stop. 10. Stop. Stop. 75. Vreme. Imate li tačan broj, Nenade? Lepo. Vi, Bogdane? 85. Dobro. Otvorena zagrada. Izvolite. 4 puta 75. Zatvorena zagrada. Minus 9 puta 5. Plus 10. To je to. 10 prvih poena za vas, a kompjuter kaže ovako. 75 puta 3 plus 10 puta 4. Spremni koraci, spremni pojmovi, spremni naši polufinalisti. Bogdane, evo prvo koraka za vas. Ima svoju decu. Dalje. Nenade? Dalje. Imenica je muškog roda od 9 slova. Dalje. Nenade? Vaspitač. Nije. Ima svoje činove. Vojsk? Ne. Probajte vi, Nenade. Dalje. U imenu Hendlove kompozicije je zadok. Dalje. Dalje. Vivaldija su zvali crveni. Sveštenik. Sveštenik, bravo. 9 poena za vas. Evo poslednje dva koraka. Može biti pravoslavni ili katolički i poslednji korak. Opšti naziv na slovo S za crkveno lice. Objasnit ćemo korake 1, 3, 4 i 5. Hrvatska filmska komedija Sveštenikova deca, Sveštenički činovi, Hendlova kompozicija Sveštenik zadok danas je možda najpoznatija kao osnova za himnu UEFA Lige šampiona i peti korak, čuveni kompozitor Antonio Vivaldi je zbog riđe kose i činjenice da je bio svešteno lice imao nadimak Crveni sveštenik. Lepo, Nenade, ste se primirili malo? Vidjet ću. Upravo koraka za vas. Naziv je novijeg švedskog filma. Zlo. Ne. Bogdane? Bože, kako se zove? Devojka sa tetovažem zmaja. Nije, nije. To više nije ni novi taj. Može biti na ostrvu.
Blago. Ne? Ne znam, palma. Ne. Može da bude reka ili planina? Dalje. Ovde ne. Tara. Nije. Može da se zatvori. Kapije. Nije. Dalje. Može se odnositi na bol ili izdržljivost. Katanac. Nije. Prag. Nije. U izrazu je to nebo. Nas. Svod. Nije. Sinonim joj je međa. Šta je sinonim Nenade? San. Ne. Granic. Granic. Eto, jedan poen za vas, Bogdane. Objasnit ćemo korake. Film Alija Abasija, Granice, iz 2018. godine, čiji je glavni lik policajka neobičnog izgleda koja radi na carini. Drugi korak, neka ostrava imaju međudržavne granice poput Hispanjole, koju dele Dominikanska republika i Haiti, dok Indonezija ima granice s više država na različitim ostravima. Treći korak, reke i planine su često prirodne međudržavne granice, što je i kod nas slučaj s Drinom i Dunavom, odnosno Starom planinom. Biće bolje i lakše u igre skočka, ali tako, Bogdane? Izvolite. Obično mi ide dobro ovo, da. Tref, tref, herc, herc. Dva nisu na mestu. Dva herca, dve zvezde. Tri na mestu. Herc, herc, zvezda, skočko. Herc, herc, pik, zvezda. Da vidimo li to? Odlično, 15 poena za vas. Nadamo se da će Nenad osvojiti isto toliko. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Dva na mestu. Skočko, skočko, pik, pik. Dva nisu na mestu. Pik, pik, tref, tref. Da vidimo li to dobitne kombinacije. Bravo. I to je, da vidimo sad koliko poena, 15. Isto, dobro. Sada će naši polufinalisti spajati pojmovi iz leve i desne tabele i čućemo odmah koje smo zadatke pripremili za njih. Bogdane, za vas, nezvanična osma svetska čuda i zemlja njihovih lokacija. Kip Slobode. SAD. Asuanska brana. Pa neka bude Šri Lanka. Stonehenge. Velika Britanija. Brana 3, Klisure. Neka bude Rusija. Ćilibarska soba. Rusija. Moa i figure. To je Čile, Uskršnji ostrov. Hram Borobudur. Indonezija. Fjord Milford Sound. Fjord Novi Zeland. Monolitna stena Sigirije. Monolitna stena Šri Lanka. I obelisk u Aksumu. Egipat. Dobro, 7 i 3 za vas, Nenade. Asuanska brana. Egipat. Brana 3 Klisure. Kina. Lepo i obelisk u Aksumu. Lepo, 7:3. Vidimo kako će biti u drugom delu, vašem delu igre. Nenade, za vas imamo književna dela s brojem u naslovu i njihovi autori. Jedan dan Ivana Denisovića. Solženjicin. Dva viteza iz Verone. Kurt Vonnegut. Će biti. Ljudi iz četiri prsta. Mijadra Bulatović. Klanica 5. Kurt Vonnegut.
7 godina na Tibetu. Arthur Clark. Kvaka 22. Clark. Put oko sveta za 80 dana. Fahrenheit 451. Ray Bradbury. 1984. I 2001. Odiseja u svemiru. Clark. Dobro, isto 7:3. Idemo, Bogdane. Dva viteza iz Verone. Shakespeare. 7 godina na Tibetu. Harry Harrer. I Kvaka 22. Joseph Heller. Lepo. Poslednje dve igre kao da nismo ni igrali, da vidimo da li će se nešto rezultatski promeniti u igri ko zna zna i ko će biti brže. Evo prvog pitanja. Koja su dva glavna sastojka jela Rizi Bizi? Nenade? Pirinač krompir. Ne, pirinač i grašak. Idemo na drugo pitanje. Sredinom kog veka se dogodila velika šizma, raskol između pravoslavne i rimokatoličke crkve? Brže bio Nenad? 11. Tako je, 1054. godine. Idemo na treće pitanje. Kako se zove grana fizike koja proučava svetlost, a njenim ocem se smatra muslimanski naučnik Alhazen? Optika. Kako se zove najveće ostrvo i ujedno ostrvska država u Karipskom moru? Drži Bogdan. Najveće ostrvo na svetu. Najveće ostrvo i ujedno ostrovska država u Karipskom moru. Kuba. Tako je. Ako ste razmišljali, idemo na peto pitanje. U kom gradu posetioci pešačke ture Zločin i kazna prelaze 730 raskoljnikovih koraka od stana do starice? Bogdane? Sankt Peterburg. Tako je. Idemo na šesto pitanje. Koja je televizijska serija autora Nikole Pejakovića nazvana spojem reči za pravosudnu profesiju i tropsku voću? Bogdane? Advokado. Tako je, idemo na sedmo pitanje. Koji je germanizam na slovo R naziv za hrbat ili leđa knjige, to je deo na kome vidimo naslov kad je u polici? Nenade? Rever. Rikna. Rikna. Za knjigu smo pitali. Idemo na osmo pitanje. Koje su prezime nosili William Henry i Benjamin, jedini deda i unuk koji su obavljali funkciju predsjednika Sjedinjenih Američkih Država? Nenade? Franklin. Ponovite? Franklin, Franklin. Ne. Eisen, ne. Ne. Harrison je tačan odgovor. Pretposlednje pitanje za večeras glasi. Kakva je karma u imenu zrenjaninske rock grupe nazvane po pesmi Johna Lennona? Bogdane? Instant. Jeste. I poslednje pitanje. Koja srpska plivačica je 2021. godine osvojila srebro na evropskom prvenstvu u malim bazenima u disciplini 400 metara mešovito? Koja? Pa nije Nađa Higl, sigurno. Nije, Anja Crevar je. Prvi susret u polufinalu završavamo asocijacijama. Prvo polje otvara Bogdan. Koje bira? G4. Žlezda. Štit. Ne. G3. Oko. Suza, G. Tako je. Krokodil, konačno. Ma, svaka čast. Svaka čast. Wow. Ne, ne, ne. Evo, kaže Bogdan, wow, na engleskom. Odlično, to je to. Bravo. Klona A je rešenje bilo bara, carska bara kod Zrenjanina, barska ptica, bara Venecije u Beogradu. Klona B je bilo koža, izraz kosti koža. Klona V festival, suza, konačno krokodil, fraza mala bara puno krokodila, krokodilska koža kao materijal i Bajagina pesma u koži krokodila. Beogradski festival kulture Krokodil, čije su izdanje 2021. otvorili slavni britanski pisci Irvin Welsh i Hanif Kureishi, izraz za neiskreno žaljanje krokodilske suze. I mene ste zbunili, moram priznati, ovom brzinom. Svaka vam čast. Evo, približili ste se, ali vam sad malo lakše, samo 20 poena razlika, vidim nelagodu. Sad je u redu, otvorite polje. B4. B4. Povrće.
Voće B. Ne. Bogdane? B2. Francuska? Salat. Tako je. Konačno, Grčka. Ne. G4. Brazil. Konačno, Zelena. Ne. G1. Andi. Južna Amerika. Tako je. Konačno. Ne znam, dalje. V4. Panta. Pita, pod V. Tako je. Sredi li vi pređašnu asocijaciju ko Panta Pita? Možda krompir, kažem. Jeste. Bravo. Bravo, Nenadi. Evo, sad ste samo na 10 poena razlike. Odlično. Rešenje kolone A je bilo pekar. Pored toga što je to jedno od njegovih hipotetičkih zanimanja u pesmi Pekar, lekar, apotekar, Bora Đorđević je takođe u jednom trenutku bio četvrti golman fudbalskog kluba Pekar. Ekmeđija je turcizam za pekara. Zatim kolona B salata, tu smo bili otvorili. Kolona V pita, poslastica američka pita i stoimeni serijal filmskih komedija, kod nas poznati pod imenom Mangupi overavaju maturu, izraz srediti kao panta pitu, kolona ga Južna Amerika i konačno pekarski krompir, krompir salata, pita s krompirom ili krompiruša, biljka krompir potiče iz Južne Amerike. Rezultat posle prvog susreta u polufinalu izgleda ovako. 112 poena za sada ima Bogdan, samo 10 manje ima Nenad. Lepo, Bogdan, je zadovoljni? Ne? Dobro, zbodljivo je. Zbodljivo je, napeto. Čini mi se su pitanje u ko zna nešto teže nego inače. I tako, bit će interesantno u drugoj partiji. Dobro, samo malo više koncentracije za ovaj ko zna zna. Ja mislim da ste znali obojica, nego niste mogli da... Niste mogli brzo da se setite. Imao sam par previda, da. Biće sutra sigurno sam mnogo bolje. Želim vam mnogo sreće, bili ste dobri večeras. Nenade, vi ste se malo nervirali posle prve igre. Lepo, normalno je pokazati svoju reakciju i to je vrlo poželjno. Ja sam, ovo ko znam zna je katastrofa, minus poena, to je, nemam komentara. Dobro, obojica ste se malo igrali kao kod kuće, onako hazarderski. Moglo bi biti ovo, moglo bi biti ono. Siguran sam da će sutra biti bolje. Sada smo malo, evo, probili led u ovom polufinalu. Pa, nadam se. Obojici vam je prvi put polufinale. Sad ste osetili kako to izgleda, kakva će biti otprilike pitanja. Malo više koncentracije i želim vam sreće i osmeh obojici. A vama, dragi gledalci, da provedete prijatno večer, naravno, uz naše programe. Mi se vidimo sutra pa ćemo saznati ko to prolazi u finale 147. ciklusa TV Slagalice, da li Bogdan ili možda Nenad. Prijatno večer i doviđenja.